Çok sıkı. Neyse profit ağır. Aaa, Dev ver de bir seviyesin. dolayım, tamam. Dva. Açılıyız dost. Trimagnetica 2. Muhakkap. Riii. Hadi monitör sen se Immigrant. pojuri de anas. Trash 2 repera damage control 2 energizera i 2 damage modula paka boostera i jedan sensor booster 2 tracking enhancera samo brže, ajde ko je na statu? Pun kurac ljudi ovdje tomsko ajmo brže, brže tišina trebamo brže, ajde ćeš da warpa na statik ili? Jesi prefito kak sam ti rekao? Da dobro, onda warpa na statik brže, ajde. Reci kad ću warp. Ja ću te weba, Kiki. Nino, nisi na statiku s Guardianom. Warpam, warpam. Alan, jesi tu u Phobos? Grupu, dobijte, samo Matiju na watchlist s Guardiani. Matija? Matiju, da ja sam sad ušao u flit s njim kad se logirao. Jeste spremni? Spreman. Da. Bacam probe kombatice. Svi na nulu orbitu. U warpu na rupu. Svi ćete orbit oko prote, oko ovih Morosa. Guardiani na koliko warpa? Vi warp, vi ćete warpa svi na nulu, warpa ćete tamo onda ovoga, kasnije ćete se udaljiti na 40. Kristijan, čekaj dok skažem, da skočiš. Pratite onda mene kad se budem udaljali, da ne bi svako na svoju stranu, ja ću krevut negdje i onda vidim. Okej. Ti pazi na njih halane slučajno ako su ovoga webani. Okej, fleet, jump, jump, jump. Svi jumpajte. Jump, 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 jump. Kristijan, ti čekaj, zaustavit ćeš warp, nećeš ono warpa dok ne kažem. Na koga se warpa? Warpam fleet na nulu. Warpam fleet na nulu. Warpam fleet na nulu. Warpa ćeš nam utropis kada ti kažem. Primarni. Ja isto čekam tu. Kiki, zaustaviš warp. Okej. Ale, diži bubble, čim lenaš? A, munč, ja ću da imam warpat. Dobro sam, ajde. Ko je primarni? Guardian je pisa mene, znači Guardian je pisa. Obuč dalje, onda... Držimo, znači ja, Nini, Nino, BNK, BNK meni. Fibi, Fibi, ubaci Fibi auto sve. Samo res na koga da warpa naj. Ja, Nini, Nino, Fibi, BNK, Fibi, BNK, BNK meni. I onda dajemo kako treba, no što ako mene. Warpa nema tropisa, warpa nema tropisa. Ja? Maj, da, warpa nema, maj i kad su primarni. Maj, Katsu, Moros, primarni. Pointajte Lokija, pointajte webajte Lokija. Ja tek sad warpam. Dobre. BSO je suprešen, na mene može rep na ismir, može rep na ismir, brže. Padam, padam. Maj, Katsu, point web na Loki. Pointan, pointan Loki. Neut, Lokiju. Loki je J-man. Može rep na ismir, please. Imaš repa, 4. Kiki, maj kad su Moros primarni. Overhite repove. Maj kad su primarni. Gledajte, spamite ovoga... Pointe na njih da vidite koji je u siđu, koji je van. Moros, maj kad su je u siđu. Pointajte na drugom. Drugi Moros je u siđu isto. Maj kacu primarni. Pristane stil gledaš. 50% kapa, 50% kapa na maj kacu. Moros me engage'o, Moros me engage'o. Orbit na 50 samo. Dajte mi kapa Moros samo. Dobio si na Nini. Dona kada je mi na Fibija. Ja idem po BS-a sa Ismir. 30% sa Arinom. Ma donedi T3.
Ne utaju me slippery tengu, malo. Daj ti kapa. Kome? Broadcast. Evo, broadcast. Kapitanović. Daću. Krista je malo overhite te ganove. Tu ću me oba dva moras. Malo overhite ganove na Majkacu. Majkacu će skoro ostati bez... Bez kapa. Ej, pada, overhitajte, svi overhitajte na Majkacu. Pazi na ganove da ih ne spališ. Ajde, brže, brže. Kap, kap na mene, Nino. Može se čovjeka siđu. Nema kapa. Eto, nije više osiđao. Sljedeći dred primarni. Pucajte dalje, pucajte dalje. Imaš kap. Ne utajte drugog. Primarni Arkon. Kap na Alana. Primarni Arkon. Pucaj Arkona. Kap na Alana. Pucaj mora se. Ima čamp tamo, jasno sam. Neka, Majkacu, pucajte Majkacu. Overhit, pazite da ne prepijete. Jedan po BS-a sa Arima. Samo ti reći men ko je sljedeći. Majkacu je pucao s njima. Dajem kap realno. Ne utajte onda ovoga Arkona. Da. Ej, da dođem ja s Bogonom sa Arinom. Imamo sve pointane. Može kap na izme, izgubit ću point. Probajte ovoga drugog mora sa pointa. Probajte drugog mora sa pointa, jel usiđu? Je, usiđu je. Onda taj moros. Čekaj dok izneo tamo. Izneutajte tog morosa. Može malo kepa. Kap na Fibija. Realan. Kristijan, kako se držiš? Da, dajem ti na nizu. Ne znam, sad je dobro, odlično. Nije, približi se V. Allen. Okej. Okay. Neuti Narkona. Svi neuti Narkona. Jel može Ismir dobit malo kapa da može neutit, please, imam dva heavy neuta. Primarni za slipare. Subkapitalna flota, DPS. Subkapitalna DPS Narkona. Ima smart bombu. Subkapitalna DPS Narkona, svi... Full neut Narkona. Skok iz naše? Ja, sa leđinom. Trebam cap. Može rep. Lako bez kapa. Broadcaste. Molim na Fibija kap. Nino dobiva kap. Mene niko ne dira. Mene ne utaju jebeni slipperi. Ne imam kepa. Saždu. Jel mogu dobit kapa? Ismir? Orbitira s tim Ismir. Pukus. Pa jeben ti. Pa orbitira sam jebi ga. A što još? Loki nije džeman, jebi ga sad. Cep drone na Loki. Ajmo pređite svi na Morosa. I ovaj drugi Moros usiđu. Sad ćemo vidjeti. Trebam kap. Drugi mora se još uvijek usiđi. Na kojeg lika? Na guslo. Može imeniti jedan kap. Jel možeš? Ništa, nemoj. Primarni za slipera.
Kap na Alana. Ide. Engage me, jel možeš džađemat Loki, engage me Loki s pod. Jaman je. Sa dronama te engage. Fuck. Repajte arenu u pod, repajte pod. Repajte pod. Jedan ako može. Below down. Alane, ako izgubiš babu reci mi da mogu odvrpat. Babu li je gore. Još okej, još malo izlazim ja lagano. Ali ja te imam lokalnog u Legionu. Čekaj, sa čim je... Ismir, Loka Ismir pod. Rekao si Arena jebati. Ma ne Aren. Ne... Dobro, ajde. Evo te. Kapa na tengu, brzo. Izneutan se. Primarni za sliper i dalje. Kapa brzo. Nije ni kapa. Ja imam kap na tebi, Ivan. Gdje će pačiti? Nije ni kapa, Guardian. Ajde, pređi na Arkona. Full DPS Arkon. To mi ćeš na mene, jel? Da, full DPS Arkon, svi Arkon. Na Arkonu. Mene moru se gađalo, mislim, loka me. Može kapa na arena. Subkapitalna flota na Lokija. Subkapitalna flota na Lokija, puce Lokija. Može kap na arena. Imamo pointanog Lokija. Čim dobijem kapa bit će zabeban i pointan. Skačem ja vamo s Proteusom. Kap na BNG slo. Pojasnim taj pointu. Može malo rep na Arena, plus engage me na... Rep i kap na Arena. Nije, Max, još srepa. Evo ti slipere i njihove neote. Ja izgubio sam point na Lokiju. Imam ja point na Lokiju. Hvala ne, provuci se na... Aha, dobro. Ljudi, trebamo Balgorna. Ne treba Balgorna, ajde, samo pucaj ovoga, samo pucaj. Jel imamo pointa na ovog mura, 30 km? Arkon je u 40% armora. Da, pucaj samo. Svi pucajte po moru. Svi pucajte po... Arkonu, overhitajte malo. Overhit na Arkona malo, ajde. Loki pod skriptom. Može u pesak, jel pa? Ma, ovo je na 40.000 kapa, malo prije bio na 20.000. Moras, Majkacu je ušao u siege. Majkacu primarni. Ne, nastavi Arkona, nastavi Arkona. Arkona. Arkona overhead. Kristijan pada. Jebem on iz klasa tamo. Kristijan repaj se, nema zajebavati. Zađi. Fibi. Sjedaj u Balgona i dolazi vamo. Samo dođi tu sa Balgonom stavi ja. Ne, samo pucajte, ali overhitajte Narkona, overhit Arkona. Evo te da slučimo Moros, jer gotovo. Mogu li ja kapa dobit, Andrej? Okej, čim pukne Arkon, svi su mrtvi. Arkon pada. Evo ti, kap Andrej. Kap Andrej. Može kap na arena, please.
Ne utajte Moisej. Moiseja ne utajte, overhit, malo pazite, overhit, ali overhitajte Arkona. Puca Arkona. Treba nam neuta još. Dobro je, gotovo, ajde, pada, pašće. Pada Arkona, dobro. To. To. Te kapsu, puca. Bravo. Koji DPS Moras? Drugi Moras je na 23 km. Moisej. Okej. Mogu je engage s kapsulu. Ne može, nikad ne pobjedi. Loki je izgleda dobla. Pointajte, vatajte ga, vatajte Loki, vatajte Loki. Alan je skriptu, Alan je skriptu Loki. Treba mi kap. Da neko slo. Nino primarno, DSO. Hoću ganjat Loki, a ja. Da, ganjat Loki, vatajte ga, vatajte, gađajte ga. Okej. Koji je primarni za neutaj, moj sej? Treba mi kap. Ma bilo koji, sam puce, pašće svi. Loki mi je van range skripta. Andrej, vata ga, nek neko vati. Uhvaćam te na Lokija. Ok, drži ga, ne puštaj ga. Moros na 23 mi je na skripti, idem prema njemu. Ok, Moros, dobro, skripti. Mosej neut, Mosej neut. Mosej neut. Tristan, ti ako vidiš... Alo, Gargani. Kristijan, ti ako vidiš da ćeš pasiti ovaj, izađi iz tri. Može rep na Ismir, može rep na Ismir. Ugasio sam trijaž na pola, jebik. Dobro je. Molim vas, Arjani, kapa. Kapa. Više da nam Moros nego degne jebote, jel pointa? Više nema kap boostera. Dobro je samo ovaj, čekaj. Jel ima iko Moros ovaj? Moros Gar... je u siđu, Moros ne ide nigdje. Okay. Molim kapa na Legiona. Ajmo, gotovo. Šta je bilo? Moros je pukao. Naš Moros pukao. Dobro radi, maj kacu. Evo te maj kacu. I puca maj kacu. Primarni. Tope me. Ne, dobim kapa. Orbit. Da može neko ubiti to? Dvornica. Lokija bi trebali ubiti, ali nas on jel neko puca Lokija? Da. Ja ću preći na Lokija. Ali mi je daleko. Ja da imam Loki je ne Jeman, Loki je Jeman, Loki. Ma ubijte ga. Odi po drugog Morosa. Nemoj po drugog Morosa, nego dođe nešto. Gotovo je već, mislim, nismo napravili ništa, ajde. Ma ubit ćemo ovaj Morosa, ajde. Pa da, pokušali našeg Morosa, mislim. Majka su ne tuče. Dajte neute i majkacu i DPS-a. Smo trebali dva Morosa da oči. Može neko Lokija još gađa to? Da, ako može još jedan da ga ljubim. Hajde, brzo samo. Da neuta majkacu ili Moisej? Majkacu. Kristijan, daj da ođe nešto, cruiser, neki neok, nešto. Ili DPS. Ma, Valgorn. Ljubite mislim da, Loki, mislim da će mi ja sad biti primarni. Da, da ga niste slali po Protusa, ne bi pao Moros. Na 15% je. Pa nije ga, nisam mu ni rekao. Je, jer nije gledao. Nebitno, ajme sad da ovo. Pa ja ne znam zašto je ošao. Čekajte, alo. Dobro, ajde, dosta. Znači, ubi tog Lokija brže i vraća se vam na majkacu. Radim. Treba podat Loki. To će biti teško. Ma dobro, ja sam potom. 5% još ima armora otprilike. Jel držite ovog Moiseja? Pointam. Moiseju, siđu. Rep nalada. E, jebeni, izazovi sliperi, ne ote, tak sam došao. Moisej je pod skriptom. Moisej je van siđa. Oba dva su vam siđa jer sam ih oba dva pod skriptom. Ne, nisu, you cannot activate that module. Nisu jer sam ga... Držite, samo spremajte na majkacu, samo spremajte na majkacu. Moisej je u bablu, jel... majk pod skriptom, idem prema majkacu. Jel se vraćam ja na majkacu, adje petar. Hmm.
Dođite sa DPS-u na Majkat, ovdje Warped ovamo, Kristijan dođe. Može kepa pobljenika. A kad dobim ja kap, ćeš dobiti ti. Dobro. A ko je najbliže Majkatu, ja ću Warped i Warped nazad. A babo će. Pobljenik na 10. Ja sam... Okej. Okay. Majkatu ću ostati bez... Kapa uskoro. Bez kapa. Hvala ne, ja ne mogu aktivirati point na njega, usiđu ili... Dobro je, ajde, dosta. Ja mogu uvijek. Samo brnajte na Majkacu i pucajte na njega. Ja sam na 100 metara. Ajde. Sanajte drone na njega. Ja ga imam pod skriptom, onda skripta može, super. Skočio. Ja skočio. Okej. Okay. Primarni, stop šeme. Pobunjenik. U hulu. S čem si ti? Tempest. I gotovo. Ne možeš ga držati. Jeba sam rekao bez... Uko? Dredova, ali bez... Ovi, bez valovranja. Paš će ovaj. Ovo je bez kapa skoro. Evo, pucaj me, kad su. Sleeperi me ne utaju. Nek neko ode tamo i nek toga. Kojeg? Mojsej? Mojseja, da. Mojsej je pod skriptom. Dobro, Alan, ti se prouče okay, malo na njemu, babo. Ok, je pod skriptom, ja prema njemu. Prouče na njega. Tvornicu je lokao, tvornicu je lokao. Dobro je, dobro je, nećete pogoditi, ne možete ništa. Ovo je iz Neutan, ovo je iz Neutan. Moj save pod skriptom, čim prema njemu. Držite point, spamajte point na Majkacu. Ja idem s bablom prema moj save. Okej, okay, mogu da li kapa, jedan kap čen konstantno da mogu pointat ako izađe siđa. Držite ga ti Ivane stalno, ja idem na ovoga. Nemo. Kap na arena. Ja bi mog, ja ću ga. Pointat. Mene neko pointo u tanki. Slipper možda da. Pobunjenik, brnaj van, brnaj van. Pa radim to. Vani si, warpaj, warpaj, ne klik warp. Okej, okay, moram spada. Vraćam se s Kane-om. Kap na Alana. Moj... Pointan. Malo kad si iznad siđa. Pointan. Sam držite point. Kap na Alana. Imam dva na tebi. Dogovorili smo kakav ima. Radimo s... Okej, okay, Arinu. Ja. Arinu ne treba više kap trenutno. Ako neko drugo traži, daj slobodu njemu. Tvornicu gađa, ovaj drugi moros mu i sej. Moj sej prolako bez kapače. Treba ćemo bubble da im kapsule povedi. Kristijan. Da, one, treba ćemo bubble. Daj malo naše najure. Dobre, tu sam nije digao. Drugi je ovaj, morao se znači u bubble, prvi nije morao se u bubble. Dobro, ajde, neka, neko ode s podom. Ja mogu pointati bilo kojeg voda sad treba da bubble bilo igrao. Aj daj Mojseja pointa i nek bubble dođe vam. Neće stić. Brzo pada. Ima neko smart bombu. Ne. Phobos od udarci na bombu. Ne mogu point Mojseja, valjda u siđu. U armoru sam, trep na Phobosa. Gasi ovaj. Neću stiću gasiti. Puko je. Vati kapsu. Iz Neota ću te. Ja sam mrtav, slobo sam. A jeben. Point da malo sve ja. Point on. Okej. Okay. Odi po drugog. Ala ne, maš po drugog ovoga, devotera ili nešto. Lutajte tog deo ovoga,
Okay. Mora se. Mora se. Lutajte Morosa. Čekaj, idemo probati. Odmah lutajte Morosa. Idem ja sa ovim... sa Tengom, Loginak ne koristim ničem. Da, to dobro. To vidim. U povratku. E, ko se zajebava sa tragovima, prekinite. Zašto? Zato što imam posla. Može kap na Arina, please. Ti je morao sve reka sunce u žarku. Naš morao sve reka, nisam svi uzelo. Kap na Guardiana, svi sliperi su na meni. Bilno pišu. No se joj sviđu. Da. Ja ste bez kapa. Može još jedan rep. Ja sam ili slijep ili glup, ja ne vidim ovdje ove trekove, morao sam. Napucao ih je valjda, ovaj. Ma nije mogo. Lazim s Onyxom jer ne znam gdje je Phobos, nema droga. Ma devotera, može devotera. Ne mogu devotera. Da, te engage'o je slipper i mrtav si bovo. Može rep na... jedan. Da li imao neko od vas u kargu možda bubble, nema li? Ne. Nismo kupili. Imao, Guardiani, držite se mene, idem prema Morosu. Neću dolazim da sam Onyxom, dolazim s Bablom prema Morosu. Guardiani, držite, pasite na kapu. Da. AB-ajte, ja AB-am prema njemu, tako da... budem da držite, AB-ajte vi prema meni. Sa mnom, mislim. Ćemo ih posrati u lovku veće, a? Nemo ih srati. Mogu posrati nas. Nemo ih pravo srati. Ko ima drone na sliperu? Nekih makne. Da ne bi te ništa pisao do lokalu, barem ne srati. Osim good fight. To nije bitno. BNP gear treba kap, Loki. Četiri BS-a su na meni. No, spamajte point, please. Jel trenutno nemamo bubblera? Nalo, ne dolaziš ti ili? Kad imam bubble, ankora ću bubble godi. Pa, da, nemam. A, s Onyxom, ako dođem, ako me sliperi, uhvate se mrtav. A, gotovo. Tamana sam došao. Diži bubble, diži. Kako da ga dignem, šta ti je? Čime da ga dignem? Dobra, ajde dosta sam. Jel neko pointa? Ja sam pointan, Guardianom sam pointan, BNP slow. Alje, gađajte, nula. Nice, pre lako. Nice, pre ležite. A, provučite. Je neko pointan? Ja sam pointan, pa svi su pointani. Pa si neko, moraš završit sad. Stopa na Fibio. Dva gana je dropa. Prvi. Ja nisam pointan. Nijem. Ostavimo svi dok ne završimo sajt.
Ja u Legionu nemam... Nemam DPS-a sa Tengom i Legionom da... Idi. Legion, da obit će. Da odem po običnog Legiona. Ti će sam po DPS. A sad je punjenik primarni. Falcon je tu. Falcon primarni. Jel, može malo... Ne može malo kao primarni. Pobunjenik primarni. Tu ste Falcona odmah. Džemo i mene. Pa da, za Džema će nam Guardian, onda ćemo smo svi mrtvi. Neće. Zađemajte njega, Ivana. Repa te mi pobunjenik. Brnom na njega. Ajde, pa, kurac. Pa ok, sad njega neće Guardian, ovaj sliper. Šta će ona, 65 lopina? Aha, engage ga, ozorpo. Ko je pointan? Je, neko pointan. Ne. Align, ja ne. Ajmo cijeli fleet, align prema rupi. Align. Guardian, yes. Guardian, je. Pucaj. Slipere. Loki Dominix, Cyclone Dominix na skenu. Dobro, to je bilo. Pucaj, slipere. Nisam više pointa. Ako još jedan put neko nešto kaže, gađaj nulu. Gornam na nulu. Kap nalada. Može reći na arena. Tu bi ja nemam kapa. Ja nemam po DPS. Kap nalada. Da neka daj njemu, ja ne mogu. Daj. Ja smo dobro dogovorili. Ben, ka? Dosta. Ben, ka, ajde, please, ako imaš headset, stavi headset za ono danas, please. Jeste pogledali sve brekove? Ja džemam njihove ove base. Kaj mene zanima sad, da li si pola flita, a lineano na rupu, pola nije, dogovorimo se. Ne, ja nisam. Rekao ja sam djete. Ne i rekao sam nula ja je primarno. Ja pucam nulu. Pucajte nulu. Nestaću bez amuta, jebo mater. Moram po amu. Ide? Novi su dva domija na diskenu. Provjerite stanje rupe. Srušite nam rupu. Ako bace probe. Dajte bublera na tamo preko jednog banka. Da ja udam s tvornicom sa bublerom. Na prvom je kolapsu. Dolazim sad s Onyxom ja na statik. Kejnu sam u našoj, na statičnoj. Nemoj dolazit u Kejnu. Nemoš ti tanka s tim nikakve, kao što nisi imao nica ovaj. Ne mogu te repat, 4 repa sam imao na ovo tebi. Moj Kejn je ostrije. I sve su me engađali super. Može rep na Ismir, Kejn. Nisam trebao ispomenuti. Engage. I sad vratimo Neut Legion. Da. Ja ću probat Dominic sa pointat jednak. Samo držite ovaj kap na arenu, please. Imaš kap. Thanks.
Ko je primarni? Skorpion. Skorpion je najdalje, ja ću Dominik se uhvatit. Kojeg Dominik se reze, ja drugog hvatam, jer ja isto imam 50 km rim. Hoćeš Mojsija ili Rakamija? Rakami pointan. Okej, ja ću Mojsija. Okej, ne, ti Proteus, pređi na Skorpiona, point, moj sve će biti pointan okay. Od mene. Imam okay. Short. Okej, samo ga drži Kiki. Ne, imam short, ja sam sa Legionom. Ja sam Jeman. Dobro. Jeman sam. Dobro, pada. Pointate ovo. Skorpiona, dobro. Ja nemam kap nalada. My say pointan. Na koga mogu warpat za Skorpiona? My say pointan. Skorpion je odvarpao, my say pointan. Kap nalada. Ovo ću se dati. Rep na ismer, please. Na koga za Domija? Možeš na Arina warpat, direkt na Arina, na nulu. Prazno sam, izgubio sam point na Maseju, Pointan. Warpam na Arin. Sa Lokijom. Arin van range-a si mi. Rakamaj će mi izaći iz... Koga ću, Maseju ili Rakamija odluči? Primarni. Maseju primarni. Pobunjenik primarni. Možem vjetno ismir. Darine, prvo ćete na njim. Brne prav meni. Jebi ga, nemam kapa, ne mogu brnat. Rep na Alana. Majko mi je Kane. Aj, jel ovo je pointan? Da. Jel Arin van range možda? Nemam kapa. Moj save point. Skorpion se vratio. Arin vrati se van range-a si mi. Idem što brže, najbrže mogu, nemam kapa. A daleko mi je za Tengu. Idem ja prema tebi. Al si mi na 10 dalje. Može web, pobunjenik. Nemam kapa, bunu ko slo. Christian primarni, od sleeper. Ja idem i želaš. Hoće da pravo kak Skorpiona? Da. Ja sam zađema. Šta bunom Skorpiona? Dobijaš rep, pobunjenik, dobijaš rep, arini kap. Pićite prema mene. Pazite, di sam guardian. Da ja pićem prema Skorpiona ili prema tebe? Ja isto pićem. Skorpion je daleko van range-a. Ja vas neću moći repat. Borpo. Ajde da se mi skupimo, ono, mi smo raštrkani u pičku materi. Ja idem na naš, pa da možeš repat nekoga ako me je bitnije. Andrej van range-a si nam. Evo vraćam. Andrej vraci. Vraćam. Dalje neko pointa? Nisam. Ne. Zato sam rekao line, svi nam našu kad nemamo pointa izlopamo se zajedno. Ej, kad si rekao da je taman došlo sa 2 pointa. Pa nema veze, ali dalje align na cijeli flip na našu. Bez obzira. Dalje align na cijeli flip. Dajte mi kapa, ja džemam slipere. Na koga? Trebam kapa, na Imana. Align se vidi naš. Kap na Ivanu, align. Čekaj. Gdje lucite samo ovoga? Gdje je vreko od našeg deda? Ili ovaj napucao to? Ma napucao se. Arin, na 80 si mi. Arin, izvor, pa jeste ko pointan? Ne. Ja nisam, ne. Ja imam ovaj nisam. Ne. Pointete, ako niste warpajte svi, guardian zadnji. Warp. Biti warp svi. Imamo warpa.